Lider SRS Vojislav Šešelj juče u Novom Sadu ponovo pozivao na linč predsednika socijaldemokratske stranke i bivšeg predsednika Srbije Borisa Tadića, saopštila je koalicija Ajmo ljudi. Kako su naveli u saopštenju, prolazeći pored štanda SRS u Novom Sadu, u kom su u poseti bili kandidati koalicije Ajmo ljudi, Boris Tadić je izložen još jednom pozivu na linč od strane Vojislava Šešelja. Šešelj je na ulici dovikivao Tadiću da je izdajnik i da bi ga trebalo obesiti. Podsećamo da je u prethodnim godinama Šešelj to činio više puta, potpuno nekažnjeno i bez ikakve reakcije nadležnih organa, pišu u saopštenju. Navodi se da je pre nekoliko godina u prenosu sednice Skupštine Srbije je pozvano to da bi Borisa Tadića, kao i da je više puta javno do detalja opisivo nasilje koje bi sprovodio nad njim, upućivo pretnje smrću i pozivao na linč.